I dok je u Republičkoj skupštini većina i danas bila glasnija od opozicije, u Gradskoj kao da su bili posmatrači, nisu se čuli. Jer je u prvi plan sednice, na čijem je dnevnom redu porez i grejanje, izbio sukob nekadašnjih saradnika. Kako ambicije pomrače sećanja. Pa sad Šapić tvrdi, dok je u politici, Đilas neće biti ništa. Jelena Kikić i jedan čovek. Sam protiv svih. Gradonačelnik je stigao, sednica sa 25 tačaka dnevnog reda može da počne. Saradnici su mu s leve strane, leđa mu čuva naprednjačka većina, dok iz prikrajka opozicija čeka svoj trenutak. A za govornicom najviše vremena nisu proveli odbornici, već Aleksandar Šapić. Godinu i po dana se moja kuća snima, slika, dolazi mi se na adresu. Marke, žvake, izvini tata, ne znam kako se zove onaj, tata oprčale, oprosti i tako dalje, dolazi, snima me, provocira me. Snima se iz dronova, objavljuju se slike moje kuće više nego Darka Šarića, nikome to od vas nije smetalo. Na temu nezakonitog ozakonjenja na dogradnje na Bežanijskoj kosi, gradonačelnik odgovara zaobilazno. Ja sam dobio krivičnu prijavu za počinjeno krivično delo nelegalne gradnje koja je odbijena od strane trećeg osnovnog i višeg tužilaštva. Ukoliko nije bilo nelegalne gradnje, kako je onda mogla da bude ozakonjena nelegalna gradnja? Grejna sezona i poskupljenje poreza na imovinu teme su koje će stanovnike Beograda uskoro udariti po džepu, ali gradonačelnik s većim elanom kreće u napad na opoziciju. Znate šta, ja sam čovek koji se prilagođava, kao što sam rekao, poprilično dobro nekim novim pravilima ponašanja. Ja ću se i ovome prilagoditi, da znate. Samo nemojte posle, ja vas molim, da kukate i da kukumačete u kameru kao što je kukumako Dragan Đilas kad mu je neko pustio muziku. Nemojte da kukumačete, ja ne kukumačem i ne plačem. Treba da vas bude sramota. Nije bila muzika, ne, nije bila muzika, bilo organizovano skandiranje huligana i kriminalaca koji pripadaju Belivukovom klanu u trenutku kada smo svi bili zatvoreni, kada je bila epidemija, kada je bila korona, pod prozorom gde žive njegova maloletna deca. Nije ni vreme ni mesto, ali svejedno, nije izostao ni Šapićev, a što se tiče Dragana Đilasa, momenat. Što se tiče moje smene, možete da je pozivate svaki put. Što se tiče vašeg šefa, poručite mu, dok sam ja tu, on sigurno neće biti ništa. Kad ja ne budem bio tu, ni u to moram da vam priznam, ne verujem, jer nikad nisam čuo ni od Vučića, niti bilo koga iz SNS-a da će da glasuju za Đilasa. A ja njega pozivam da skupi malo hrabrosti. I ako ima nešto mi kaže, nek dođe ovde, nek mi kaže. Nemoj da šalje više vas, vi... Nemojte, molim vas, gradonačelniče, više o čoveku koji nije... Pustite njih, nek pričaju šta hoće. Četvrtina Srbije živi u Beogradu, ali umesto o ceni, količini i planovima šta kad temperatura bude danonoćno u minusu, i dalje jedino zna da je grejna sezona pomerena zbog lepog vremena. Da li možda imate informaciju koliko je električne energije za to vreme potrošeno? Pa nemam, moram da priznam da nemam tu informaciju. Da li je ta odluka dobra ili nije, nek procene sami građani, mi imamo sada temperaturu koja je juče bila 28 stepeni, pre toga 25 stepeni. Da li malo sveži ujutru? Jeste. Ali pale se klime, radijatori. Jeste, pale se klime, ali gube se životi u Ukrajini. Iz Ministarstva energetike juče je stigla vest da Srbija ponovo kupuje struju. Prvi čovek Beograda danas se poziva na premijerku i računicu da je u sred oktobra jeftinije ujutro i uveče dogrevati se na struju nego grejati se na gas. Ja ću vam sada pokazati kako izgleda cena gasa na svetskom tržištu u proteklih, koliko je ovo? Ovo je pa godinu dana, više od godine, od 2001. Znači sada je ispod nule. Evo, pogledajte, cena gasa na svetskom tržištu je ispod nule. Zašto je ispod nule? Zašto su svi napunili skladišta, zašto su svi napravili otklon od fosilnih goriva, zašto su svi napravili planove u štednju i ne govore o tome, ne govore, ovo je svetska berza, ne govore o tome da je kriza, rat u Ukrajini, nego se bave ozbiljno problemima kako da živimo bolje. Ujedinjeni su već sad spremni za podnošenje zahteva za sazivanje hitne sednice na kojoj će Aleksandar Šapić biti jedina tema. Ovo je tužan dan za Beograd i ovo je jedan od najmračnijih momenata ove skupštine grada. Dakle, ova skupština grada je danas dotakla dno. Ovakvo obraćanje Aleksandra Šapića, gradonačelnika Beograda, ne samo odbornicima koje vređaju i govorio je za njih, konkretno mislim na odbornike i odborničke grupe Ujedinjeni, da su Nikogovići, da niko nije znao ranije za njih, da su tu, da ne znaju šta rade i tako dalje. Ovo je vređanje svih
građana Beograda. Da ne govorim o tome da je uzurpirao govornicu da bi imao monolog sa zamišljenim protivnikom. Zloupotrebio je dnevni red, to mu je omogućeno strane predsednika Skupštine, a nama je onemogućeno da o tome raspravljamo, imajući u vidu da su oni, kao što sam rekao, isfingirali pauzu pod izgovorom konsultacija. Te konsultacije, kao što sam rekao, nisu postojale, isključivo su služile da Aleksandar Šapić da izjavu za medije, da nakon toga napusti zgradu, kao i da to učine kolege koji su istovremeno i odbornici i poslanici u Republičkom parlamentu. U 11.22 iznad Beograda je mesec dodirnuo sunce, ali ni prirodni ni bilo koji drugi fenomen ne može da natera većinu da podigne ruku za neki predlog opozicije, makar to bio i onaj o taksi vozilima prilagođenim ljudima sa invaliditetom. To će sačekati neku drugu sednicu. Jelena Kikić, Televizija Nova.